I pozdrav Borazengije moje, šta ima, šta se radi? Dobrodošli ljudi u novi video klip na mom kanalu. U današnjem videu ćemo mi ljudi da radimo reakciju na Bakinu novu pjesmu. Pjesma se zove Imam vremena za to. Znači, pjesma je posvećena Sari, jo, znači imam vremena za to, tako se pjesma zove. Prije samog početka ovog videa, obavezno bih vas sve zamolio, znači, dostavite like na ovom video, dostavite subscribe, da me zapratite na Instagram, link vam je dole u deskripciji, ukoliko to sve uradite, napišete komentare, hashtag jesam, dobit ćete pozdrav. Svi vi koji nećete, koji ste trebali dobiti pozdrav u ovom videu, a nećete ga dobiti, znači dobit ćete ga tamo u sljedećem videu, zato što je ovo jedan brzinski klip reakcije, a vi, znači, koji... kome sam ostao dužan za pozdrav, dobit ćete ga u sljedećem videu. Kao što možete primijetiti, tu se nalazi televizija iz 1970, na pojma koje godine, znači bukvalno bubam nešto. Tako, eto ljudi, mi prelazimo, znači, na reakciju, idemo lagano počet. Pjesma već ima milion nešto pregleda za jedan dan, tako da skidam ti kapu, baka. Imam, znači, vremena za to se zove. Sad ćemo je povećati. Kao što vidite, neka je balada. S ovom baladom, znači, obara sve trebe. Pjevao Sari, jo, ima da mu 50 Sara, jo, se javi. Vidite, kupite majice, šajim se, ono moje, znači, evo, kupite majice, evo, moram čovjeku reklamirat majice, znači, kupite, šajim se, ono moje, majice. Ko, naravno, nije. Smo zajedno. Au, evo maske, Sara, joo maska, stavio je mask od nje. Joo, ecan, kako je najjači gigant. To udri je baka, udaraš li baka, to baka, s tobom je pravio bebe. S tobom je pravio bebe, tamo nekog medvjeda povalio možda, nekog plišanog. Plišano kera. A ovo, šta je rekao, nisam mili, ali zbog tebe bit ću treper. Nisam mili, ali zbog tebe bit ću treper. Super, super, ovaka. Jau. A ovo, pogledajte. Je li ovo Ferrari? U, dobrog Ferrarija. Dobar, dobar Ferrari. Dobar, dobar. A ovo je Deli, kak se najzove, Deli, nešto tako. Pogledajte mu ruke, znači Sara, jo, ima ruku, ko, ja, baka, prase, još jedno pet, pardon, ja, baka, prase, još jedno pet bodybuildera zajedno. Pogledajte ruke, znači, ruka je bož. Ima vremena za to. Kada god te vidim sviće, ti si jedno divno biće, da li hoćeš sa mnom ti napiti? Nema vina, nema vina, samo zdravo, ne alkohola ba, nemoj mi alkohola, mislim vino je zdravo, jedna čaša, 50 godina, dajem nešto zdravo ba, donesi mi pivu, ha! Imam vremena za... Može limun? Limun može vas da, naranđa, šta je već bilo, limun, naranđa, ajde, nebitno je, nisam dobro vidio, evo sad ću opet. Vremena za to... Ma, nije ni bit. Viš, pokazuje, znači ona je njega uglavnom, ja mislim, unfollowala, otpratila, kak se to već kaže. I ona je nedugo zatim, da li je dan posle, isti dan, izbacila sve kak se ljubi s ovim nekim, boga pita je ko je. Nemam pojma, nisam nešto u toku s tom situacijom, ali znam da se to uglavnom dešavalo otprilike. Imam Rolex sat od 10k, i kako ne vidiš da mislim samo na tebe, nisam mili, ali zbog tebe bit ću treper. Ova jak dio, znači nisam mili, ali zbog tebe bit ću treper. Aha. Imam vremena za to, kada god te vidim svi
piće, ti si jedno divno piće, da li hoćeš sa mnom ti na piće, imam vremena za to, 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 to. Aha, vidite ovo, joj, je sneći. Haha, koja je ovo legenda, bravo baka, stvarno neći si. To, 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 za to, to. Evo sad njoj picu gura, evo. Oblačno je nebo, pomislim na tebe i na nas, na nas. Nas, nas. Kad ti je teško, tu je moje čulo šesto, tu sam za tebe, za uvijek znaj. Nikako ne vidiš da mislim samo na tebe, nisam mili, ali zbog tebe bit ću treper. To, ovo je jedan od jačih dijelova. Imam vremena za to, kao svjetli zrak u tami. Ja pa me mami, jedva čekam da mi budemo sami. Ima vremena za to, kada god te vidim sviće. Ti si jedno divno biće. Dobro, dobro, divno biće, divno biće. Al baka moje pra, znači šta ću ako te neće, ako neće, bože moj ba. Nije kraj svijeta. Ima vremena za to, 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 sad za to. To, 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 sad za to, to, to. Evo, pogledajte ovo. Dobro, to je to, znači. To je bilo to, znači, što se tiče ove reakcije. Sad, pjesma, šta red za ovu pjesmu, pošto je ovo malo emotivno, znači, bukvalno pjesma, balada, šta da kažem, ne znam. Bukvalno baka, ako, ako znači, neko neće, šta ćeš ti, šta ćeš ti, sad nešto ti sad ubiti što Sara i on neće da bude s tobom, ovo ono, šuš, muš, probao si sve, ako si probao, znači sve neće da bude, bože moj. Hiljadu treba, hiljadu cura, hiljadu znači, hiljadu, hiljadu i ljepših, po meni, hiljadu i ružnije, hiljadu i ljepših, eto, tako što da ti kažem. Mislim, stvarno, sada se ti ne diraš oko toga, to ne ide, znači, nema veze, nastav da živiš, znači, u ritmu. Vi ljudi, znači, koji ste trebali da dobijete pozdrav, evo još jednom naglašavam, koji ste trebali da dobijete pozdrav u ovom klipu, vi ćete ga dobiti naravno u sljedećem obavezno. A vi što želite da dobijete tamo u nekom od idućih klipova pozdrav, sve što treba da uradite jeste da lajkujete ovaj klip, da se subscribeujete na kanal, da me zapretite na Instagramu, da napišete u komentare, znači obavezno hashtag jesam, jel ako ne napišete hashtag jesam, neću znati da li ste sve uradili, znači morate napisati hashtag jesam. Tako je nešto obrazenge moje, znači to bilo to što tiče ove reakcije. Pjesma je ono bila dobra, šta da kažem. Nemam sad nešto puno, neke sad nešto ja da pametujem ovo ono. Uglavnom, znači Sara i ovako gledaš ovaj video, mada ga ti nikad nećeš možda ni vidjet, ali baka te puno voli i čidi kod bake na vrata i kažeš ma ja sam se zaljubila u tebe. Tako ništa, eto to bilo to što se tiče ovog videa, znači... Ništa, to bilo to znači. Vidimo se, burazengije moje. Hajmo, ajmo, dolazite vamo, da vidimo šta kažu ljudi. Ćao!